Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. Hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Mike, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gde ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućice lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super. O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno, treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. A što ovdje radi pas, majka? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprlja u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. A ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta! Mi idemo unutra? Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A
A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko nema haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? A? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam teo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, majki, Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Zdravo, devojke, kako ste? Jao, vidim da loše. Dobili ste lošu sobu? Haos je, slomljen mi je krevet. I buba švabe su pod jastukom. A, sklonite to. Enid, uplašit ćeš sad sve njih. Prekini da vičeš. Uzet ću ih sebi. Fuj, odvratno. Wednesday, neću da živim u jednoj sobi sa buba švabama. A ja neću sa tobom. Svi moraju da žrtvuju. Prekini da me pipaš. Dobro. Izmislila sam nešto. Uradit ćemo svoje sobe iz početka. Ja sam već izmislila svoju. Ispalo je slatko, zar ne? Enid, mnogo svetlo. Hoćeš da me zaslepiš? Eto, možeš da vidiš moj crtež. Ja ću napraviti sobu u svom stilu. Budi spremna. A ja mislim da je soba Wednesday slatka. Ali kod Enid je vrlo slatka. Mislim da bilo koji namještaj će biti fantastičan. Dobrodošli u novi challenge na kanalu Barada. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi onu užasnu crnu kutiju. Da, ovu. A može malo brže? Hvala. Da vidimo šta ima unutra. Ju, šiš miševi. To mi je brat stavio. Jao, crna farba, odlično. Ovi beli zidovi me podsjećaju na bolnicu. Napokon ih mogu farbati. Savršeno. Dakle, šta ima još tu? O, to je krevet. Treba ga samo sastaviti, ali nema instrukcije. Stvar, pomozi mi. Enid, skloni se. Hvatam. Odlično. Bušilica će mi pomoći. Počinjem. Wednesday, baš ti dobro ide sabiranje namještaja za mladu devojku.
Sada hoću da ofarbam krevet u crno. Mislim da će tako biti bolje. Nešto još fali. Tačno, moj sanduk sa tajnama. Čula sam tajne. Moram da vidim. Malo stvarčica za sobu mi neće smetati. Ove stvari su natopljene uspomenama o detinjstvu i porodici. A sada treba staviti zavesu od svakakvih radoznalih devojčica. A vole oni često da zaviruju. Ostalo još malo. Dodat ću malo svetla. I mislim da nedostaje crvene boje u mojoj sobi. Hoću da stavim crvene tragove, ali neću da prljam svoje ruke. Stvar, pomozi mi. Hvala, slobodan si. Sve je gotovo. Šta Enid radi tamo? Enid, stoj gde si stala. I ni korak više. Gledaj pažljivo. Ima tvoja i moja strana. Ne smeš da staješ za žutom trakom. Jesi me čula? Joj, Enid je malo tužna. Smiri se, dušo. Izvinite, a retko mi bude to. Na vreme je da i ja okrećem svoju sobu. Imat ću sobu bolje od Wednesday. I još će me moliti da je pustim unutra. O, kakva lepa boja. Obožavam je. A sad treba da naručim sve što mi treba od nameštaja. O, a već su stigli. Trčim. Zdravo. Da, uđete, molim vas. Odlično. Hvala na pomoći. Ćao, ćao. Šta me čeka ovde? Žuta farba i četkica. To mi treba. Sad ću da ofarbam krevet i pod. Živeću kao da sam na suncu. Žuta boja mi podiže raspoloženje. Šta još ima u kutiji? Oho, tako mnogo plišanih igračaka. Baš cool. Wow, Enid. Tvoja soba već izgleda mnogo slatko. Ali to je tek početak. Treba okačiti ovde trake. Pogledajte ovu lepotu. Baš mi se sviđa. Okačit ću još i leptira. Baš je sladak. Ovo je moj lovac snova. I zalepit ću srce. Divno. Ali nešto nedostaje. Hoću da obojim prozor. Dobro je što imam celu kolekciju lakova za nokte. Mogu da ofarbam prozor u svoje omiljene boje. Eto ga. Kako vam se čini? O, Enid, to je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Wow, kakve lepe figurice i knjige. Enid, baš si se potrudila. Sve izgleda čarobno. Kao sa slike. Da, Wednesday, znam da hoćeš u posetu, ali nažalost imamo pregradu. Zato sedi na svojoj tamnoj i smornoj strani. Stvar, ne pomeraj se. Omašit ću sa lakom. Hoćeš valjda da imaš lepe i doterane nokte? Stavit ću ti moderni flaster i... neki prsten. Ovaj će biti dobar. I ovaj. I ovaj. Izgledaš prelepo. Šta? Stvar, kod mene. Šta radiš ti tamo? A brzo pokaži ruku. Fuj, odvratno roze prstenje. I ovaj roze lak. Zar ti se nije svideo moj crni? Odvratan si stvar. Odlazi. Wednesday, previše si surova s njim. O, to su kod mene došli. A zdravo, Robert. Ej, tu sam. A šta si hteo? Šta? To je poklon za mene? Kako je slatko, hvala. Ćao. O ne, ćao. Da vidim šta mi je poklonio Robert. Jedva čekam da otvorim. Šta? Kuće? I love you. O, baš je sladak. Zvaću te... sunce. Moje sunce. Sad ću te malo doterati. Mnogo ti lepo stoji ova rozna mašna i džemper. Sad si prava dama. Šta? Nemoj pričati. Da, i ja imam probleme sa komšinicom. Hey, you. Molim.
Katastrofa. Moram prekinuti to. Imam i ja kućne ljubimce. Zdravo, mali moj. Imat ćete težak zadatak. Morate naterati Enid da viče. Nadam se da ćete uspjeti, buba švabice male. Ti si najslađi, zvaću te Karl. Jo, šta je to? Sklonite, buba švabe, užasno. Koliko ih ima? U pomoć! Poješće me, buba švabe. Ne znam šta da radim. Treba mi pomoć. O, došli ste baš na vreme. Možete da sklonite sve ove insekte. A šta će mi to? Treba da stavim? U redu. Ne boj se, sunce. Sad ćemo ih ubiti. Sa ovim možete čoveka da otrujete. Karl, poginuo si. Užas. Poginuo mi je najbolji drug, Karl. Treba te lepo sahraniti. Odabrala sam ti najbolju kutiju. Nadam se da ćeš me gledati sa nebesa. Lepo spavaj, moja mala buba švabice. Neću te nikad zaboraviti. Nezamenljiva si. Šta je to? Enid? Hvala što si došla. Pravi mi se žurka. A već sam završila sa tortom. Posljednji dodir. Čekam goste. I ja sam rešila da napravim žurku. Jao, oči. Tačno, hvala stvar. Enid se uplašila. Znači da je torta odlična. Devojke, možete da dođete? Kod mene je već sve spremno. O, evo ih. Dolazim. Ćao, devojke. Hvala što ste došli. Ćao, ćao. Ulazite. Što? O ne, moja lepa torta. Sunce, sve si pojeo? Kako to? Kako si mogla da pojedeš celu tortu sama? Jupi, žurka, hoćete tortu? Možete da probate ako se ne bojite da se otrujete. Gdje ćete? Ozbiljno ćete da je probate? U redu, hajde. O ne. Enid ima rođendan danas. Enid, donela sam ti tortu. Devojke su mi rekli da je sunce sve pojela. Wow, Wednesday, to je baš lepo od tebe. Hvala. Wow, kakva ogromna torta. Da, super. A evo prvih slatkiša za dekor. Ja sam dobila džem od jagode, znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično. Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu i ježim se od pogleda na nju. Ne boj se, kukavica, ja ću početi prva, a brzo ćeš sve zaboraviti kada vidiš kako sjajno izgledaju moji kinderi na ovoj torti. Oni su poput kula na dvorcu, a najveće jaje postaće njegov glavni ukras. Pogledajte, imam još jedno jaje. Poješću ga. Wow, nećete verovati šta se nalazi unutra. To su šarene konfete. Čekajte, ako su u ovom jajetu konfete, to znači da ih može biti u svakom. Da, bila sam u pravu. To je neverovatno. Super, mogu li ja biti sledeća? Ne volim baš sir, pogotovo bez burgera, ali od ovog komada mogu napraviti bilo šta kao od plastelina. A gledajte, sad ću napraviti prelepu suknju za moju barbiku. O, da, lepota. Ostalo još malo. Da, odlično mi ide. To je to. Kako vam se čini? Meni se baš dopada. Wow, svaka čast, Miley. Ti imaš zlatne ruke. Hvala, jedva čekam da probam moju tortu. Ne znam da li će mi se svidjeti ova sirna torta, ali sad ću je probati. Super je. Moram probati još. Izgleda da joj se sviđa. Da, to je prelepo. Wendy, ti si sljedeća. Hajde.
Jao, dobro, samo znam da su ove bombone toliko kisele da ih nije moguće dugo držati u ustima. Zato ću prvo liznuti jednu bombonu. Jao, kako kiselo! Imam sjajnu ideju. Ako otopim sve ove bombone fenom, mogu preliti tortu i dobiti veoma lep efekat. Samo što ne znam kakav će biti ukus, ali o tome ću razmisliti kasnije. Odlično! Sad mi treba providna folija da prelijem bombone u nju. Evo je. Odlično! Sad ću sipati ovu tečnost unutra. Da, tako je. Odlično mi ide. Dakle, jeste li spremni za predstavu? Onda idemo. O, da, to je prelepo. Pogledajte kakvu sjajnu haljinu ima moja Barbika. Mogu se kladiti da će biti najlepša devojka na zabavi. O, da, šta mislite? Cool! A zar nisi zaboravila da trebaš pojesti tu tortu? Jao, tačno, što si me podsjetila? O, ne. Ovo je prekiselo. O, ne, ispašće mi oči od kiseline. I to se dešava? Zanimljivo šta nas ovog puta čeka. Wow, dobila sam Huba Buba žvaku. Cool. A kod mene je Nutella, super. Želite da ukrasim tortu ljutim čipsom Doritos? Stvarno? Onda mislim da niko neće biti protiv ako ja krenem. Kakav miris? Jao, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ali ne želim ga sipati preko torte. Imam bolju ideju. Treba će mi što više popitova da smrznem u njima Nutellu i napravim cool figurice. A vi ćete se oduševiti kada vidite šta ću napraviti. O, da, odlično mi ide. Sad ljubičasta, a žuta i zelena. Odlično, skoro sam završila. Samo još da se čokolada stvrdne, treba malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, kakvo slatko srce. Pogledajte, devojke. Hej, devojke. Izgleda da su zaspale dok su čekale mene. Dosta spavanja. Hej, probudite se odmah. Wow, sjajno. Meni ostaje samo da ukrasim tortu ovim čokoladnim štapićima i staviti dugo odozgo. O, da, to je prelepo. Samo još nedostaje jednorog i druge slatke detalje. Da, i obavezno srce. Pogledajte, devojke. Wow, fantastično. Potpuno se slažem. Jedva čekam da probam to. O, da. To je predobro. Oduševljena sam. Sad je moj red, jeli? Odlično, počinjem. Toliko dugo nisam jela žvaku Huba Buba da sam zaboravila kako miriše. Ona je mekana, baš kao plastelin. O, ideja. Treba uzeti oklagiju i razvaljati žvaku ovako. Da, ja sam majstor u tome. To nije baš lako, ali odlično mi ide. To je to. Dobila sam listić od žvake. Zatim treba iseći tortu nožem da dobije pravi oblik. Jeste shvatili šta sam zamislila? Ne verujem. Kladim se da grešite. Sad ću napraviti tortu u obliku duha. Samo još da dodam oči i slatku mašnicu da se vidi da je to devojčica. Eto, kako vam se čini? Mislim da je to preslatko. Wow, baš nam se sviđa tvoja torta. Hoćeš već da isečeš? Da, vreme. Jao, ovo mi je prvi put da jedem tortu sa žvakom. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno. A može i da se napravi balon. Ekstra. Wow, kakav veliki balon. Da li mislite isto što i ja? Da, sad ću ga probušiti. Moje lice. Sad i sama ličiš na duha.
Jedi svoj čips, šalif Gio. O, tačno, toliko sam se zanela da sam potpuno zaboravila na svoj super ljuti čips. Jao, kako je ljuto! O, jeste li vidjeli to? Čips je upao tačno u sredinu, baš cool. Mislim da znam kako da ukrasim tortu. Eto, sad moja torta liči na ježa i izgleda veoma zabavno, zar ne? Meni se baš sviđa. Ali ipak nešto nedostaje. O, znam, med. On će mi pomoći da spojim čips i da napravim pakovanje od čipsa koje visi u vazduhu. Gledajte, to će biti jako dobro. Još malo. Eto, skoro sam završila. Pogledajte, devojke. Zar to nije genijalno? A, kako vam se čini? Ja smatram da je to pravo remek delo. O, odlično. Evo ti nož. Hajde, jedi. O ne, samo ne to. Uopšte ne želim da jedem. Dobro, sad ću odseći komad. Nadam se da neće biti požara. Jao, plašim se. Znate, to nije loše. Meni se baš sviđa. Ova torta je prilično ukusna. Samo što je vrlo ljuta. O ne. Osjećam požar unutra. Devojke, gorim. To je bilo strašno. Ja sam u redu, ali torti je došao kraj. Ajoj. Šta sad? Pa dobro, to je bilo smešno. Wow, kakve lepe torte. Sad čim ćemo ih ukrašavati? Ja sam dobila džem od jagode. Znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Cool! Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Šta? Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu. Ne brini, ja ću da počnem. O da, kinderi će odlično izgledati na ovoj torti. Wow, to je prelepo. Moja torta će biti najlepša. Ostalo mi još jedno jaje. Dobro, sad ću ga pojesti. Šta? Devojke, nećete verovati. Unutra su slatke konfete. To znači da su i u velikom jajetu konfete. Da, bila sam u pravu. Cool. O da, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Želim da sipam sve konfete na svoju tortu. Ma šta da radim s ovim? Ideja? Mogu ih koristiti za ukrašavanje slojeva torte. To će biti veoma lepo i simetrično. To je to. Šta kažete, devojke? Hoćeš da ti dam nož? Neka hvala. A Wendy, nož mi uopšte ne treba. Želim da jedem tortu rukama jer je tako mnogo brže i lakše. Pa dobro, a mogu li ja biti sljedeća? Jedva čekam da probam moj džem od jagoda. To jest, jedva čekam da ukrasim tortu sa njim. Jagoda je moje omiljeno voće. Zato je neću žaliti za svoju tortu. Krenut ću od gornjeg sloja, a zatim ću dodati još džema. Ne, stavljati po jednu jagodu na tortu je previše dugo. Imam bolju ideju kako brzo ukrasiti tortu. Sipat ću svu teglu. Wow! Jo, samo ne to. Tegla mi je ispala iz ruku i upropastila tortu. Ali to znači da je više ne moram ukrašavati, već mogu početi da jedem. O da, blago meni. Uzet ću što više džema i probati. Wow, devojke, to je nerealno. Ja sam prezadovoljna. Pa dobro. Čini se da je sada moj red. O, baš ne želim da diram ovu hobotnicu, a kamoli da jedem. Dobro, znam da ću morati nešto da smislim i već imam ideju. Mogu omotati tortu njenim pipcima. Znam da ova ideja zvuči jezivo, ali šta da se radi? Zato ću imati jezivu tortu koja će privući sve poglede i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nedostaje samo jednog, vatre. Ako ispečem krajeve, dobit ću lep uzorak. Pogledajte kako vam se dopada moj novi dizajn s pipcima.
Sada moje torta liči na ogromno čudovište poput krakena iz Pirata sa Kariba. Fali još samo par brodova. O da, svaka mi čast. Zaista sam oduševljena. Wow, devojke, pogledajte ovo. Wow, odlično. A ne želiš li je probati? Jao, tačno. Toliko sam se zanela da sam zaboravila na sve ostalo. Jao, kada vidim ovu tortu nije mi dobro. Nikada nisam probala tortu sa hobotnicom. Dobro, baš me zanima kakva će to biti kombinacija. Nije loše. Da, čak mi se dopada. Cool. Devojke, hoćete malo? Neka, hvala. Dobro, kako god. Sama ću se pojesti. Wow, imate divne kafiće. Hajde da opremimo sve kako bismo primili goste. Počet ću da opremam svoj kafić sa krofnama. Moram da okačim veliku krofnu sa policama na zid. Na njih ću staviti teglice sa raznim slatkišima kojima ću ukrašavati svoje omiljene krofne. O, kako cool! A sad ću izložiti gotove krofne, tako da svaki posetilac mogao izabrati onu koja mu se najviše sviđa. Osim toga ću imati krofne na štatićima da niko ne bi zaprljao ruke. I još jedno mesto za obične krofne sa glazurom. Postavit ću pored fontanu sa čokoladom od jagode, u koju svi mogu umakati krofne. Mislim da sam sve sredila. Dakle, ko je sljedeći? Sad ja. Imam radnju sa sladoledom. Treba da zalepim par stikera sa sladoledom na zid. Izgleda cool. A sad ću staviti aparate sa slatkim konfetama. One su tako ukusne i šarene da će moji klijenti sigurno biti oduševljeni. Zatim ću rasporediti sve vrste sladoleda. Imam ga svih ukusa. Ostaje samo da stavim policu sa kornetima. Ukrasio sam ih raznim slatkišima da budu još ukusniji. O, šta rade devojke? Sve je super, Jo! Koji sam baksus? U redu, moram da se saberem da bih što pre sve pripremila za dolazak gostiju. Ovdje ću staviti sva pakovanja za moju hranu, a ovdje će biti plakati sa jelovnikom gdje svako može da odabere mjesto za sebe. Dakle, skoro sam završila. Još par detalja. Preostaje samo da zapalim roštilj. Op, eto, sve je spremno. Wow, a vaši restorani izgledaju tako sjajno. Jedva čekam da dođu prvi kupci i probaju vaše jela. Ali pre toga treba opremiti ne samo kafić, već i dvorište, da gosti mogu da sednu i lepo jedu. Wow, super! Odlično vam ide. Već vidim prve klijente. Oho, to je policajka i lopov. Oho, kafić sa krofnama, obožavam ih. Oho, kakva slatka prodavačica. Želim ovu krofnu. Jao, toliko sam gladan. Mogu li ja dobiti ovu malu krofnu? Molim vas, gospođice. Što? I ti želiš krofnu? Dobro, ovo sigurno nećeš probati u zatvoru. Zato sam spremna da te počastim jednom krofnom. Odličan izbor. Hajde da vam napravim svežu ukusnu krofnu sa čokoladom od jagode i mlečnom čokoladom. I dodat ću lepe šarene konfete. Izvolite. O, to izgleda fenomenalno. Hvala, pužo. Hajde da jedemo pre nego što te odvedem u zatvor. Prijatno. Ovo je jako ukusno. Da. O, šta je ovo, zemljotres? O, kakav veliki dečko. Zdravo, jako mi se jede sladoled. Ovaj. Dobro. Sad ću smisliti nešto. Stavit ću kuglicu sladoleda od jagode. Mada, znate šta? Mislim da bih vam mogao ostaviti sve ukuse. Želim sladoled. Naravno, probajte. Super. A tamo su prave krofne. Super. Jako bih voleo da probam ovu ogromnu krofnu. Nisam sigurna da ću moći da vam je dam.
Sam ću je uzeti. Baš mi se sviđa. Moram je dohvatiti. Da, još malo. O ne, sad ću uništiti moj kafić. Treba da poboljšam njegov kornet sa sladoledom. Da mu se svidi više od mog dekora. Hej, a vidiš šta imam za tebe? O, izgleda fantastično. O, prelepo. Super, krofni sladoled. Šta može biti bolje? O, gde sam ja? Nalazite se u McDonald'su, jeste gladni? Da, baš sam gladna. Odlično. Napravit ću vam svoje omiljeno jelo. Nema ga čak ni u meniju. Pravim ga samo za posebne goste. Moram dodati više naljepca i sira. Sad ću to sve uviti. Gotovo. Stavljam u pakovanje. Dodajem pomfrit. I sigurno će vam se jako dopasti ova igračka. Wow, liči na mene. Tačno, stavit ću je u Happy Meal. Ulazi. Šta vam je? Ne brinite, sve je u redu. Moram da vam sipam Pepsi i to je to. Mislim da će vam se sigurno svidjeti. Jauda i slamčica. Prijatno. Wow, cool. Jedva čekam da probam. Niste platili? Ajoj. Dobar dan, Itane. Čuo sam da imate najukusniji sladoled u gradu. Mogu li probati? Želim čokoladni sladoled. Nema problema. Sad ću napraviti čokoladnu kuglu sladoleda u čokoladnom kornetu. Bićete oduševljeni 100%. Prijetno. Wow, izgleda jako dobro. Ali može li biti veći? Još veći? Važi. Dodat ću još jednu kuglu. Još veći? Okej, onda još jednu kuglu. Da, to je ono što mi treba. Jedva čekam da probam. Znate, čokolade nikad nije previše. Dodat ću još čokoladni sirup. O da, ovo je prava čokoladna bomba. Treba probati. Da, fantastično. Oho, da li je ovo Wednesday? U mom kafiću? Hoću hamburger i jedan koktel. Kako god kažete. Sad ću napraviti hamburger za Wednesday. Ovo će biti najukusniji hamburger koji je ikad jela. A sad ću napraviti koktel. Treba mi što više borovnice i mlijeko. Sve to treba promešati. Odlično. Samo da prelijem sve u čašu i može se poslužiti. Prijetno. Hvala. Probat ću hamburger. Ukus je običan. A kakav je koktel? Sad će nešto biti. Ovo je eksplozivan napitak. Zaboravila sam da upozorim. Oho, kako mnogo klijenata. Čestitam, vaši kafići su sad veoma popularni. Baš mi je drago. Oho, gde smo to mi? Hej, ovdje smo. Kako izaći odavde? Oho, ovdje je toliko brava. O ne, zaglavili smo se za uvek. Čekaj, tišina. Jao, mamice, šta je to? Konopci, sad ću povući. Oho, to je kiša od Skittles bombona. To me ne plaši, uvek sam spremna. Šta ona radi? Jao, obožavam Skittles. Jao, ove bombone izgledaju prelepo. Ej, što radiš? Dobro, spremna sam. Nadam se da će dobiti nešto slatko. Molim vas. O ne, fuj, odvratno. Joj, kako lepljivo. O ne, nešto mi se zaglavilo u kosi. O, to je ključ. Cool, hoćemo se zagrliti? Hajde, otvaraj brže. Sad ću. Super, prva brava je skinuta. Jao, šta je to? Novi izazov? Ti si prva Wednesday? Ne? Pa dobro, sad ću ja probati. O ne, fuj, kako gadno. Dobro, sad ja. Moje piće nije loše. Hej, marš odavde. O da, sviđa mi se. Hej, hoću ja nešto ukusno? Možda nisam dobro probala svoje piće? Probat ću ga ponovo.
O ne, fuj, to je nemoguće. U redu, prema pravilima moram popiti sve do kraja. Mogu ja to? A evo ključa. Jupi, sad ćemo otvoriti drugu bravu. Jedva čekam. Gotovo. Ups, plašim se. Hej, šta radiš? Skloni se od mene. Dobro, dobro. Hajde, ti počinješ. Pa ne, hajde da se borimo prstima. Ko izgubi, počinje. Idemo. Hajde, hajde. To, jupi. U redu. Šta je unutra? Oho, žele medvedić. Dobro, njega ću lako pojesti. Oho, to izgleda grozno. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. Jao, to je čokoladna kamera. Sad ću je probati. Ups, slučajno sam pritisla dugme. Oho, pretvorila je gumenog medveda u čokoladu. Wednesday, daj meni malo. Ne može. O, to je predobro. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. O, kakva dobra kamera. Možda tebe da slikam? Šalim se. Otvaram. Uj, pileće noge, odvratno. Ne, neću ih jesti. Dobro, sad ću ih slikati. To već izgleda ukusno. Prijatno nam. O, da, baš mi se sviđa. Sad ću sve to pojesti. Jesi normalna? O, a evo ključa. Uspjeli smo. Baci kocku. Hajde, brže da otvorimo bravu. Juj, to boli. Svaka čast, Wednesday. Najbolja si. Bam, nova runda. O, tu je novi sef. Pitam se šta je tamo? Ne brini, sad ću da vidim šta je unutra. Nešto žilavo. I ligavo. Fuj. Pa, šta je tamo? Nešto mnogo ukusno je, Nit. Stvarno? O ne, kakva ligava stvar. I zelene. Fuj, kao bal iz nosa. Juj. To je mnogo gadno. O, našla sam nešto. Koji su to brojevi? Aha, sve jasno. To je šifra. Gotovo, otvoreno. Idemo dalje. Jao, ne vidim ništa. Gde sam? Polako, ovamo. Da, tako je bolje. Sada vidim sve. Opet tajna pića. Wednesday, ti si prva. Hajde, probaj svoje piće. Joj, to je baš ružno. Ali morat ću da popijem do kraja. Jaka sam, mogu ja to. To je to, završila sam. Jao, nije mi dobro. Ups, izvinjavam se, stvarno mi je žao. Možda će drugo piće biti ukusnije. Jeste, to liči na Coca-Colu. Znam šta da radim. Stavit ću 2 mentosa direktno u flašu. Hej, Enid, probudi se. Vreme je da probaš svoje piće. Jao, izvinjavam se. Da, sad ću probati. Nešto mi je u ustima. Zagrtnula sam se. O, to je ključ. Hej, Wednesday, gde ćeš? A ja? Zašto me nisi sačekala? Baš si bezobrazna. Dobro, otvaram. Gotovo. 3, 2, 1. Sljedeći izazov. O, šta je tamo? Ne. Ja neću ići prva. Ne čujem ništa. U redu, mogu i sama. Na dodir je prilično dobro. Wow, to su crvi. Kakav užas! Živi crvi! Fuj, skloni ih što dalje od mene. Kako strašno! Jao, kako smo nežni. O, izgleda da sam osjetila karticu. Hej, a vidi šta sam našla. O, svaka čast, Wednesday. Jao, fuj. Hajmo brže da otvorimo bravu. Super! Ostala je još samo jedna brava.
Oho, to još nismo vidjeli. Zanimljivo. Bu. Ha, tako joj treba. Kuc, kuc, ko je tamo? Jo, plašim se. A šta je tamo? Jao, mamice, kako strašno. Dobro, spremna sam. Ali moraš ti otvoriti. Dobro, sad ću. Wow, to su mehurići od sapunice. A, kakva lepota. Super. Mrzim mehuriće. Hajde, sad ti otvaraj. Šta je tamo? O ne, šta je to? Odvratno. Ćao, čao. Ćao, Enid. A, kakav užas. Joj, dobro, sve u redu. Posljednji ključ. Da, uradili smo to. Super. Ajmo brže da skinemo posljednju bravu. Jedva čekam. Da, uradila sam to. Jupi, slobodni smo. Baci kocku, Wednesday. Svaka nam čast. Mi smo odličan tim. Ko diže poklopac? Zombi? A nešto nije raspoložen. Onda možda Wednesday. Ju, ovo je smrdljivi beli luk. Vampiru se ovo sigurno neće svidjeti. Hajde da vidimo vaše kartice. Zombi će da ga liže. Wednesday odmara. Ali vampir će da ga grize. Ne, neću to raditi. Nisam mislila da si ovakva kukavica. Zar se stvarno plašiš ove mrvice? Prestani, mogu isisati ostatke tvoje krvi. Dobro, dobro. Hajde, polizat ću beli luk. Eto, gotovo. Svidelo mi se. O, smislio sam sjajnu ideju. Wednesday, gledaj me u oči. Zaklinjam te da pojedeš beli luk umjesto mene. Wednesday, moraš pojesti beli luk. Wednesday, jedi beli luk. Moram jesti beli luk. A jedan beli luk. Ja moram. O, treba staviti prst u njegovo uvo. Joj! Fuj, ovo je odvratno. Vampiru, zašto sam jela beli luk umjesto tebe? Sad ću te onesvestiti. Hej, šta to tako lepo miriše? Možda Wednesday? Ne. Možda zombi? Fuj, kakav smrad. Onda taj miris sigurno dolazi ispod poklopca. O, to je komad svežeg mesa. Znam, prvo kartice. Šta ste dobili? O, zombi liže meso. Vampir ne radi ništa. A Wednesday će da jede meso. Vidim da nije srećna. Wednesday, hajde da se zamenimo. Hoćeš karticu sa ništa? Odlično. Jao, šta se dešava? Pravila se ne smeju kršiti. Ja ću prvi. Moram samo da poližem. O, baš ukusno. Sviđa mi se. Ne, zombi. Nemoj lizati svo meso. O, molim te, prestani. Fuj, meso u tvojoj pljuvački. Moram iseći deo koji sigurno neću jesti. Vampiru, ovo je za tebe. O da, toliko sam gladan. Prelepo. Treba mi daska i struja. Ja sam prava domaćica. Sad ću spremiti ovo meso. Odlično. Dosta. Sada prebacujem sve na tanjir. Malko bibera. I može se probati. Ukusno. O, kakva frizura. Ne preporučujem da me dirate. Drugari, hajde svi zajedno da skinete poklopac. I... Wow, kakva lepa torta. Pokažite kartice. Aha, vampir grize. A Wednesday liže. A zombi ništa, odmara. Hoću tortu. Ne može. Jao, izvini. Gde mi je ruka? O, evo je. Pileći batak. Ali sirov je lepši. Nemoj mi više bacati ruke. Jel ti jasno? Moram ih posle tražiti. Dok se vi svađate, ja ću polizati tortu. Sviđa mi se. Jao, kakav užas. Moj jezik je postao šaren. Vampiru, uzmi ovu tortu.
Sa zadovoljstvom. Sad ću je probati. Ej, skloni se, zombi. Kvariš mi apetit. Jao, fuj. Ne volim slatko. Jede mi se bače sirovog mesa. Ej, vampiru, hoćeš mi dati tortu? Molim te. Naravno, uzmi. Nije mi žao. O, da. Ovo je ukusno. Jao, kakav užas. Zombi je oduševljen. Zanimljivo, šta se sada nalazi ispod vašeg poklopca? Oho, to je mozak. Zombi je već uzeo sebi mozak. Iako još niste ni izvukle kartice, ne može tako. Pokažite svoje kartice. Oho. Vampir će da liže mozak. Zombi će da jede. Kakva sreća. A Wednesday odmara. Dobro je. Počinjem prvi. Sveži krvavi mozak. Fuj, krv je jučerašnja. Zombi, možeš jesti. O, da. Probat ću taj mozak. Nadam se da pripada nekoj pametnoj osobi. Da bih i ja postao pametan. Da. Sad ću odmah da ga probam i postati pametan. Veoma ukusan mozak. Svež je. Ne osjećam ništa. Čudno. Znam kako da proverim. Treba da rešim nešto iz matematike. 2 plus 2. Čekajte, znam odgovor. Tačno, bit će 5. Postaću veliki matematičar. Ne, ipak nije 5. Glupi zombi. Šta je ovo? Bale? Ukusno. Jao, povratit ću. Šta ste dobili? Pseća hrana? Sigurno nikome se neće svidati. Pa možda će se barem zombiju dopasti. Wednesday liže. Vampir ne radi ništa. A zombi će da jede. Zombi je srećan. Zombi, ali to je ružno. Dobro, prvo ću ja početi. Moram samo jednom da liznem. Izgleda užasno. Ali uradit ću to. Fuj, ništa gore nisam jela. A mene su hranili do 3. godine bubašvabama. Zombi sa ti. Vampiru sve sam uradila. Zombi uzmi. Gledajte, sad ću uhvatiti. Zašto neće? Zaboravite. Neću više pokušavati. Ješću ovu hranu ovako. O, da. To je najlepši doručak. Oduševljen sam. Vampiru, hajmo odavde. Mogu li podići poklopac? Hoću. Ovo su rezanci. Super. Hajde da vidimo kartice. Zombi nema ništa. Vampir liže. A Wednesday jede. Čekaj, stari imaju prednost. Meni već 450 godina. Prvi ću ja polizati sve rezance, a onda ću dati tebi. O, da, to je prelepo. O, jao, zašto je tako ljuto? O, ne, kakav užas. Dobro, menjam plan. Wednesday, uzmi ovo. To je super jelo. O, da, spremna sam odmah da probam. O, izgleda nerealno. O, da. Zamisli, ovi rezanci su ljuti. O ne, šta se dešava? Zašto je tako vruće? Ojoj, kakva vatra. Zombi će spasiti Wednesday. Trenutak. Daj ovamo, sad ću ja tebe spasiti, Wednesday. O da, uspelo je. Hvala, ali sklonite od mene. Vreme da saznamo šta se ovog puta nalazi ispod poklopca. Tamo je sigurno nešto ukusno. Wow, to je pomfrit, odlično. A zombi će da jede. Wednesday ništa. Nemoj da se ljutiš. A vampir će da liže. Super, vampir počinje. Imam krv sa ukusom kečapa. Da, ona odlično ide uz krompiriće. Sipat ću malo i probati. O da, to je ekstra. Želim da poližem svaki krompirić.
Čekajte malo, skoro sam završio. Hej, Wednesday, ne može. Da, sad je moj red. Ja jedem pomfrit. O, gledajte, imam očnjake kao ti, ali od krompira. Zar nije smešno? Ti ne razumeš moje šale. To je prelepo. Jao, jede kutiju, zamisli. Da. Drugari, pred vama je već nova hrana, podignite pokopac. Limun, bije. A šta imate na karticama? Zombi će da liže, bit će kiselo. Vampir će da grize. A kod Wednesday ništa. Hajde da počnemo. Ja sam prvi, jel da? Dobro. Ne osjećam nikakav ukus. Ojoj, kako kiselo. Sad ćemo ti pomoći, pljuni. Hvala, mislio sam da ću umreti drugi put. Vampiru, sad ti. O ne, ko je smislio da stavi ovdje limun? Tako odvratan. A još i safu zombijevoj pljuvački. Dobro je što ima maramicu. Gotov si, vampiru. Pljuvačke moje. Tišina. Dakle, vreme je da probam taj limun. O, dobro je što imam očnjake. Mogu probušiti limun i sediti sav sok u čašu. Da, napravio sam odličan sok. Sad ću ga probati. Kako kiselo. Što? Zaista želite da popijem sve to? To je previše, ali ću izdržati. Joj, utrnulo mi je lice. Prestanite da se smijete.